izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Krenuli smo s pričom o muzici, pa tako i nastavljamo. Naša naredna gošća je pevačica koja će nam se na festivalu Biseri Jadrana u Tiptu predstaviti duetom sa legendarnim pevačem Danijelom Popovićem pod nazivom Utopija. Ona je danas sa nama u studiju Blic dana. Julija, dobar dan i dobro nam došla, ali nisi došla danas sama. Bolje vas našla. Pa evo, danas sam došla sa Davorom, pošto je to moj kolega i dugogodišnji prijatelj i mi sviramo zajedno godinama. Davore, dobro nam došli i hvala vam što ste tu da možemo onako da imamo taj najbolji utisak muzike uz gitaru. Ja, Marija, moram, odnosno Julija, izvini, da primetim da me mnogo podsjećaš na Jelenu Rozgu. Ali to je meni neverovatno koliko meni to često govore. A sad kad pogledate kako ona izgleda, kako ja izgledam, shvatam da nije sličnost fizička, da nije u tome stvar, nego nekako verovatno energija, glas, šta misliš? Pa, ajde da čujemo, ako je glas u pitanju, možemo nešto da čujemo za početak. Ajde, hoćemo zajedno nešto. Može, minus i plus. To je ta energija. Da li Aleksandre do boje glasa, do energije, do čega je? Oceni kao muzički stručnjak, molim te. Ne znam do čega je, ali baš podsjećaš na Jelenu Rozgu. Nadam se da ti je to kompliment. Jao, to je stvarno ogroman kompliment. Ja obožavam inače i njene pesme i nju kao osobu, kao javnu ličnost. Predivna jedna žena sa divnom karijerom, divnom harizmom. I ti si jedna predivna žena sa predivnom harizmom i prelepo izgledaš i danas i inače. Moram da... Takođe. Hvala ti. Mi ćemo sad kod Nataša Bekara. Koliko si lepa, neprijatno te gledati. Neprijatno te gledati. Moram da te pitam, tvoje umetničko ime je Julija i to je zapravo ime koje ti je ostalo iz grupe Julija i Julija. Jeste, jeste. Ne mogu da verujem nekada se... I sama sa sobom pitan kako se ljudi sećaju i dalje Julije i Julije. E, mi nađemo svaku informaciju. Kako ti sećanja nosiš na taj period grupe? Pa to su moji muzički počeci. Nekako uvek se sa najvećim osmehom sećam tog perioda kada sam uplovila u muzičke vode i nekako napravila tu grupu sa najboljom drugaricom zapravo. I onda smo nas dve bile, dve Julije i nekako nismo, čini mi se, muziku shvatale tako ozbiljno. Kao sad kad pogledam iz ove perspektive, nama je sve to bilo zabava, volimo da pevamo, volele smo da idemo po emisijama, po festivalima. I zaista jedan divan period života. Jednu informaciju također koju smo našli, ti ćeš nam reći da li je tačna, je da je zapravo osnivač grupe Julija i Julija, isti osnivač kao osnivač grupe TAP 011 i da je njegova ideja bila negde da vas dve budete naslednice pevačica iz grupe TAP 011. Jeste, jeste, to je istina. Zapravo, to je malo i smešna priča, moram da vam ispričam. Mi smo na velikom odmoru otišli u pekaru. Srednja škola, znači? Srednja škola, treći razred srednje škole. A mi smo do tada pevale u koru i pevale smo kod Đoganija, bile smo u pripremama za Lollipop i tako. Međutim, još uvek ništa nismo snimile u tom momentu i mi u pekari kupujemo užinu i inspektor Blaža ulazi. I mi, ja, Blaža, gde si? Ono, nas dve bile blesave totalno. I Blaža, jao, jeste napravile karijeru, još niste u Hollywoodu. I mi kao, pa nemamo menadžera, to nam je najveći problem, kako sad mi da stignemo do tog Hollywooda? Kaže on, imam ja menadžera za vas. I on uzme, ljudi moji, papir od kifle, ono što se pakuju kifle, i napiše nam broj Ganeta Pecikoze, koji je zapravo posle toga postao naš menadžer. I mi smo tako otišle kod njega sa nekim demo snimcima i rekla, Gane, znate kako mi smo poznate, mi ćemo biti u Hollywoodu. On je naravno umro od smeha i rekao, Bože, kaže, vas dve ste hit. I tako sve u svemu. I on je rešio da nam pomogne u toj našoj muzičkoj priči. I stvarno, on je pre toga bio tvorac jako velikih imena i u bivšoj Jugoslaviji. Čak je... Koliko znam, bio i bubnjar, istina, i svirao i posle toga prešao u te menadžerske vode i sarađivao u tom momentu sa Kemalom Otenom, sa Ribljom Čorbom, sa nekim, da kažem, ljudima koji su legende naše muzičke scene. Tako da smo mi njemu bile osveženje zapravo da radi sa nekim mladim nadama i uvek je voleo te ženske duete. Tako da se spojilo, ne znam, sudbina, ono, lepo i korisno. Da, a koja pesma... Koja pesma je vaša, tada iz tog perioda, iz grupe, koja pesma je onako tvoja omiljena?
Pa ne znam, nekako kad se sećam tih pesama, to su bile malo, da kažem, tinejdžerske pesme, što je bilo i prilagođeno, naravno, mi smo imale 17 godina i bile smo u tom nekom kao rap, hip-hop fazonu, nosile široke trenerke, patike, što je u tom momentu bilo kao, šta ove dve je ovde, kao blesave, došle sa trenerkama na festival. Tako da su i pesme bile prilagođene tome i zapravo pesma je i birao Gane Pecikoza. Mi se tu nismo nešto mnogo pitale. Nama je samo bilo bitno da pevamo i da se pojavimo, a on je voleo da nam da pesme koje imaju neki, da kažem, smisao kao kritike društva, da mi tu kao budemo male buntovnice i eto. Dobro, očigledno, ova ideja bila dobra. Tada, kada si čula tu neku njegovu... Privlačila je pažnje. Da, tada kada si čula tu neku njegovu ideju vezano za Tap 011, li ti to imponovalo? Kako da ne, ja sam odrasla na pesmama te grupe i uvek smo se pitala koja je Ivana, koja je Goca. Ono, nikad nismo mogle da se dogovorimo, jer smo stvarno obožavale obe i mislim da je ta generacija zapravo stvarno... I K2 je bila pre toga isto grupa koja je bila taj kao, da kažem, ženski duo koji je nama bio uzor. Tako da, sad nema toliko grupa kao ranije. Da, to sam i ja primetila. Da li je to bože što ljudi ne mogu da se slože? Mnogo smo se otuđili. Mislim da je to najveći problem. Generalno, to nema veze sa muzikom. To je neka možda stvar karaktera ljudi. Da je sada, svi smo nekako postali, moram da kažem, sebičnije. To je grozno. Ljudi, ajde da se menjamo, da ne budemo takvi. Mi to pričamo svakog dana ovde, ali... Ali stvarno je tako. Ljudi su prosto samo gledaju da ja budem, u centru pažnje, da ja budem. A meni, na primjer, možda je to mene dosta i usporilo u karijeri, što ja stvarno imam revolt od toga i ne volim kada se ljudi toliko nekako privlači pažnje. I onda ja i kad dođem u neko društvo, nikad nisam ona koja otme mikrofon da peva, koja priča svima, ja pevam, ja pevam. Uvijek mi nekako bilo to bez veze. Ali što bi rekla moja mama, možda smo te pogrešno vaspitali, neko drugi dođe, skrene pažnju na sebe, ovim ili onim, i onda postane, da kažem, popularniji. Ali ipak... Jesi dan danas ostala tako? Mislim da jesam i to ne bih da menjam. Mislim da to neću menjati bez obzira, zato što nije ni poenta postati poznat po bilo čemu, kao postanem poznata po tome što sam nevaspitana ili što sam eto tako nametljiva, a nemam kvalitete da to potkujem. Da, danas je lako postati poznat u tom smislu. Čini mi se da, pogotovo ove mlađe generacije, samo gledaju šta da urade, da budu primećeni, pa makar to bilo i bilo šta. Pa to je to. Jel si nekad pomislila, jel ti nekad neko dao ideju, ne znam, sada uradi neku skandaloznu stvar i... Bićeš primećena. Pa u vremenu grupe Julija i Julija mi smo se zapravo time služile. Mislim, to su bili, da kažem, momenti kada smo mi bile mlade i baš nas je bilo briga, ajde tako da kažem. Važno da mi je bilo da nas ljudi primete i nekako je dobro. I Gane je tu odigrao veliku ulogu zato što je on čovek koji se razume u taj PR, u te odnose sa medijima i zna da baci udicu za koju će neko da se upeca. Tako da je tada i bila priča kako smo nas dve grupa Tatu. Ne znam da li se sećate grupe Tatu koja je tada bila popularna ruska grupa. Ne sećam se, ali informisali smo se sva što smo mi pročitali. Pa da, i onda nekako nije ta priča krenula od nas dve, naravno, ali smo se mi našle odmah u tom nekom medijskom, da kažem, bumu gde su nas svi živi pitali jeste vas dve lezbijke? A niste, aha, jeste sestre, niste sestre, pa šta ste? I onda zapravo to je bila udica koja je pokretala neke priče, da bi se posle, naravno, ljudi upoznali sa nama u pravom svetlu. Mislim da sada, u ovim godinama, ne znam da li bih volela takav neki, da kažem, takav medijski publicitet. Nije mi prijao i tada, jer bukvalno sam završila srednju školu, upisala fakultet, onda treba da izađem na ispit, ono, jao, da li će da me prepozna profesorka, sad će da me obori, ako misli da sam neka luda devojka, neka kao estradna umetnica. I onda mi je to i tad već bilo malo kao, da li smo preterale. Ali kada si počela, da kažemo, i kada si, imaš svoju solo karijeru, također je bio jedan trenutak kada si jako privukla pažnju jednom pesmom. I verujem da znaš na koju pesmu mislim. Ne znam. Ne znaš? Da li da pustimo pesmu? Da li ti žena zna da si oženjen? Da. Pa ja obožavam pesmu. Da. Pa nije dobro ni za ove koje bi pristale eventualno da budu ta neka druga, treća, peta.
Tako da tu niko nije srećen. Pa nije, sigurna sam da nije. Ali zašto misliš da žene pristanu na to da budu druge, treće, pete? Ja ne znam, baš sam skoro pričala s drugaricama, pošto, eto, mi tako sednemo nekad. Da, i ovo je malo ženski razgovor, ja vam se izvinjavam. Ali vi ćete, momci, shvatiti. Mislim, sve se to dešava i muškarcima. Nije ovo samo, mislim, ima i žena koje su potpuno u tom fazonu udate, ali žive razno raznim životima, kako da kažem. Tako da nije ovo samo baš ženska priča. Ali u suštini mislim da je, da tu nekako uvek devojka misli, ja sam ta. Zbog mene će on da ostavi nju, on će, ja sam bolja od nje ili tako nešto. Mislim što je potpuno suludo. Naravno da svi mislimo za sebe da smo najbolji i to, ali nekako ja nisam bila u toj situaciji pa ne mogu da kažem, meni je ego prevelik. To sam naravno shvatila davnih dana kada sam imala takve nepristojne ponude. Onda sam shvatila ja da budem kao nekome druga. Zašto? Kao li ja sam savršena? Ja moram biti prva i jedina. Mi možemo ovu temu draga saveta, nas dve mnogo dugo možemo. Tako da, devojke, ne pecajte se, ne pecajte se, a momci, ne pecajte se ni vi. Kao živimo u moderno doba, sada svako može da živi šta god hoće, da bude s kim god hoće, da se zabavlja, da se ženi 50 puta. Da ima 1000 veza i da to se uvijeno... Ne treba povređivati druge jer karma vrati sve. Karma se vrati brže nego što mislite. Ja ne bi mogla da zapamtim šta sam kome rekla, da ja lažem sad, da izmišljam tu... O Bože, ono, razvedi se, vređi. Malo smo otišli u neku drugu temu, ali da se vratimo mi... Drage savete, nekako da. Ali da, žena uvek zna, tako da li ti žena zna? O da, žena zna. O da. Žena sve zna, žena sve osjeća. Svaka žena uvek sve zna. A ono što mi znamo i što smo najavili, evo, Aleksandar je najavio zapravo. Za vikend nastupati u Tivtu na festivalu. Kako je došlo do saradnje i do dueta sa Danielom? Kako da vam kažem, on je mene pronašao. Verovali ili ne, gledao me je u nekim emisijama. On živi u Sloveniji i retko kad dolazi u Beograd zapravo. Mnogo češće ide u Crnu Goru, pošto tamo ima i rođake i prijatelje i tako. Sve u svemu, video me je na nekoj televiziji i rešio da me kontaktira preko baš nekih zajedničkih prijatelja iz medija. Ja sam prvo mislila, ma neko me zeza. Kakav ređuli, stvarno jeste, on je mene video od svih pevačica na ovoj planeti, on je baš mene našao. Međutim, to se tako dešava. Nešto te nađe, pa tako je verovatno i mene našao duet sa njim. I kad me je zvao prvi put na video call, ja sam naravno insistirala da bude video call, da vidim čoveka i da li je to on, ono, mama, sedi ovde da ga prepoznaš, pošto ona njega jako dobro zna iz medija, kao i cela ta generacija, da kažem, kada je on žario i palio bivšom Jugoslavijom. Tako da, kada smo se tu videli i upoznali preko video kola, onda je on meni otpevao tu pesmu i pitao me da li se ti pronalaziš u ovoj pesmi, s obzirom da je to ipak neki njegov sound, moram da kažem. Tako da sam ja naravno pristala, jer to su one ponude koje se ne odbijaju, ali zaista. I naravno, pesma je divna. Tako da, nadam se da će vam se dopasti i da ćemo se videti kada izađe da je pevamo i da prokomentarišemo. Da je pevamo svi zajedno, tako mi ti želimo... Želimo ti puno sreće sa novom pesmom. Da vidim šta je za vas ljubavna utopija i za gledaoce. Dobra tema za razgovor sljedeći put. A jel možemo mi sad da čujemo neku pesmu za kraj ovog razgovora? Naravno. Pošto smo nekako počeli s muzikom pa da tako i završi. Čućemo još te ima, to je moja pesma po kojoj, pored pesme Da li ti žena zna, sam poznata. Tako da, evo za drage gledaoce i za sve vas u studiju. Oćemo, Davore. Bravo. Hvala ti. Mnogo volim ovu tvoju pesmu, ali ja da zapevam. Ne smemo, otišli bi svi sa... Promenili bi kanal, tako da to nećemo dozvoliti. Ne, ne, ne. Publika uvijek najbolje peva, veruj mi. Mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama. Hvala i vama. Hvala na razgovoru i hvala na divnoj muzici. Hvala, uvek. Hvala još jednom i još jednom sva sreća na festivalu. Moin!